Želeo bih da kažem da smo mi 8 meseci krvarili da bismo došli do ove situacije u kojoj se nalazimo danas. Počeli smo ove kvalifikacije kao outsideri. Došli smo u poziciju da odlučujemo sami o svojoj sudbini. Imali smo iza sebe 2-3 dana ranijeg okupljanja nego što je to bilo obično, ali smo se sreli sa nizom, da kažem, ajde, neprijatnosti, povreda, otkaza i tako dalje, kažem, otkaza opravdanih. I opet smo neke naše pripreme za ovu utakmicu sveli na par treninga u kompletnom sastavu. Znamo da je prvenstvo bilo dugo, da su nam igrači potrošeni, da skupljaju zadnje atome snage, da ovde u ovoj utakmici protiv Poljske ovu priču koja je trajala 8 meseci, rekao sam malo pre, završimo kako treba. Naši ciljevi su dugoročni, protivnik je izuzetno ozbiljan za nas, imamo jedno iskustvo u drugom kolu ovih kvalifikacija sa Belorusima i poučeni tim iskustvom nećemo dozvoliti nikakvo iznenađenje. Naše je da se od ovog momenta pa nadalje, kažemo od ovog momenta kad smo kompletni, potpuno mobilišemo i da sve podredimo onome što nas čeka sutra. Učinit ćemo sve i neophodno je da damo 100% na terenu da bismo ne samo se našli tamo gde nam je mesto, zbog ovoga svega što smo uradili u proteklom vremenu, već zbog onoga što želimo ikada, što kažu, ako Bog da, odemo na to veliko takmičenje.